Always trust. We ask the questions. What is needed in the world? Is that going to be? Među najmlađim je dobitnicama Zlatne arene u Puli za ulogu Bademe u filmu Kudos 1989. godine. Posljednjih 25 godina živi u Sjedinjenim američkim državama. Sloboda i otvorenost Njujorka joj prijaju, ali sebe ne smatra Amerikankom. Glumica Snežana Bogdanović Al Jazeeru govori o životu u Americi, izazovima glumačke profesije i mladim glumačkim talentima koje edukuje. Gospođo Bogdanović, dobrodošli u program Al Jazeere. Bolje vas našli. Dobar dan. 1989. godina bila je važna godina u vašem profesionalnom životu. Bili ste mladi, dobili ste Zlatnu arenu u Puli za glavnu ulogu u filmu Kudos, žensku glavnu ulogu Bademe. Evo, nakon gotovo 30 godina, ponovo ste u Sarajevu sa dva filma na Sarajevo Film Festivalu, Sin i Šavovi. Kakvi su vam utisci i kakva su iskustva sa snimanja ovih filmova? Pa različiti su zato što su različite priče koje pričamo sa oba filma, tako da je i moj proces glumački bio različit. Različiti su karakteri koje igram u oba filmu, iako su u pitanju dve majke, ali dve majke koje se bore sa različitim problemima. Sin Ine Stanović je priča, ona prati priču jedne sarajevske urbane porodice koja, recimo, neke više srednje klase, koja pokušava da sastavi kraj s krajem, koja ima dva sina, jedan biološki, drugi usvojen i oni imaju, oboje su, jedan je pred pubertetom, jedan je već u pubertetu i sva pitanja i svi nesporazumi koje pubertet inače donosi, ovde su ono podignuti na kub i uloga majke koju ja igram je u stvari žena koja pokušava da drži tu svoju porodicu na okupu i pokušava da nekako zadrži harmoniju, shvatajući u stvari da je porodica kao neka jedinica najvažnija u stvari za dobro funkcionisanje, za dobar život. Ovaj drugi film, priča o Šavovima, je bazirana na istinitom događaju. Šavove je režirao Miroslav Terzić, Elma Tataragić je pisala scenario. Znači, istinita, tragična priča o ženi koja je ceo svoj život posvetila tražeći dete koje joj je oduzeto na rođenje. I, znači, proces je potpuno drugačiji, drugačiji iz glumačke strane. Kad radite lik za koji imate slobodu da ga kreirate kako vi želite, to je potpuno drugi pristup. Naravno, uvijek imate ograničenja koje donosi scenario, inputi, sugestije i želje reditelja koje morate da poštujete u tome. Ali opet imate neku slobodu, niste vezani za neku konkretnu osobu. Koliko su vama važni ti filmovi koji pokazuju život, ali iz fokusa žene, njen svijet, njene misli, njene želje, njena osjećanja? Da. Ja mislim da su jako važni. Ja mislim da su jako važni zato što tih filmova skoro da nema. Ili ima ih malo. I ja mislim da naša publika u najvećem broju, kad čitate ankete, je ženska publika. Bilo da je u pitanju pozorište, bilo da je u pitanju film. Žene više odlaze i konzumiraju film i pozorište nego muškarci. I uvek kad krenu, povedu sa sobom još neke prijateljice. Ali bez obzira na to, nekako sve priče su iz muškog ugla pričane. Režiseri su obično muškarci. Apsolutno, i ne samo to, nego imate na ne znam koliko od muških uloga dođe jedna ženska, uglavnom neka mlađa pa neka sad starije. Za žene u nekim srednjim i zrelim godinama nema toliko uloga. Tako da, ne radi se, znate, o nekom veštačkom balansu, 50%, 50%, ali radi se o pružanju šanse ženama da ispričaju svoju priču. Znači, ja smatram da je to, kako da kažem, da je to jako važno i da to neće ugroziti nikoga nego naprotiv. Da ćemo otvoriti vrata za neke drugačije, kreativne
pristupe filmu. Mnogo toga su žene uradile do ovog 21. vijeka. Kako objasniti onda taj fenomen? Da ih još uvijek nema dovoljno? Nažalost, to je prisutno i ta, i van naše regije. Naravno, ne mogu da kažem mnogo manje, ali manje. I ako ništa, taj problem je osvešćen. Znači, i žene jako glasno o tome govore i protestuju i stvari se polako menjaju. Ovde mi se čini da nekako taj problem nije osvešćen, čak ni kod samih žena. Ne znam, kao da imam utisak ponekad kao da su žene prihvatile to i da je to tako. Tako u poslu, da je to normalno i da se to podrazumeva. Ne znam zašto je to tako, tu bi trebalo da se napravi neka dublja sociološka analiza zašto je to tako, iz psihološkog ugla gledano, ali nemam odgovor, ali mislim da kad se nešto osvesti, znate, kad se uperi svetlo na nešto, da je to već jedan korak unapred, da je to dobar povod da se da se krene rešavati. Vi dosta dugo živite u Sjedinjenim Američkim Državama, 94. je li tako? Tako je. Koliko ste se vi uspjeli, dakle, otišli ste u vrlo nesretnim okolnostima kada ste jednostavno htjeli da napustite ove prostore. Yes. Bez neke naročite želje, pretpostavljam gdje, samo da se ide odavde. Ali koliko ste se uspjeli navići na život u Sjedinjenim Državama, na mentalitet, na običaje, na kulturu? Pa, znate šta? Nekako, prvo, ja nisam mogla da se naviknem ovde na ono što me je oteralo. Znači, nisam na to pristala, pa sam onda spakovala stvari i otišla. Na sve što mi se tamo ne dopada, ja isto neću da se naviknem. Uzimam ono što ja mislim da je dobro, ono što meni prija, ono što podržavam, ono iza čega stojim. I tako, u stvari, uvek konzumira, tako u stvari konzumiramo stvari kad se izmestimo odavde. Sva ta neka nova iskustva me menjaju. Ja ne mogu sebe da nazovem i nikada neću moći Amerikankom, niti potpuno Njujorčankom, ili ako sam najveći deo svog života, već 20 godina, verovatno u Njujorku. Ali, to smo pričale malo pre, kad se jednom izmestite, meni se čini da i krenete život potpuno od nule, iz početka, onda to možete uraditi ponovo. Relativizujete taj prostor u kome živite. Nemate takvu vezanost. Znači, mogla bih možda i negde drugde. Kad se vratim ovde, vidim koliko sam se, kakve su te promene, vidim da jednostavno ljudi koji odu, mislim da žive u nekom međuprostoru i ne pripadaju više, nisu vezani za neke samo zemlje, za neke gradove. Da. Da. Vaš muž je također glumac, Ulix Fehmiju. Koliko ste vas dvoje uspjeli u Americi ostvariti svoje profesionalne karijere ili je za egzistenciju bilo potrebno ipak nešto drugo? To je jako teško. Znate, to je jedna velika iluzija o velikoj karijeri u Americi. Kad gledate s ove strane, čini vam se da je jako lako, jer nekada te zvezde pomislite, i to je istina, stvarno nisu ni specijalne, ni po svom daru, ni po onom što rade. I pomislite, ja mogu to, ja mogu čak bolje od njih. I to je istina, ali ne zaboravite da u Americi ima ogroman broj glumaca koji su mnogo talentovaniji i bolji nego sve te zvezde koje znate, a opet nisu postali zvezde. Biti tamo jako uspešan u ovom čime se ja bavim je jako teško, zato što je to biznis. I svi vas gledaju kao neki potencijal na kome bi mogli i kako bi mogli da zarade nekakav novac. Jer kažu, vi vredite koliko vredite na box office-u. Koliko vredi vaš zadnji film, toliko vi vredite. Naravno, umetnost se dešava i pored toga i u low budget filmovima i u malim pozorišnim predstavama i vrlo često glumci od toga ne mogu da žive. Situacija je još komplikovanija ako imate glumce koji dolaze s polja, pa imaju još i akcenat. I to je nekako, iako je ceo grad, ceo New York je u stvari jedan miks akcenata iz celog sveta. Vi kad idete ulicom u New Yorku, vi čujete najrazličitije akcente, jer ne znam više ko nije zastupljen u New Yorku. Pa opet nekako ti ljudi, oni su deo tog grada, žive tamo, pa opet nekako te priče i ti ljudi sa tim akcentima retko završe u filmovima kao karakteri. Znači, još uvijek kad idete na taj neki
casting, oni traže standardi, američki i vrlo teško prihvataju akcent. I Ulix i ja smo radili malo u svom poslu, Ulix još malo više i neko pozorište i nešto malo snimili, ali to za nas nije nikada imalo niti tu važnost, niti vrednost, niti tu provokaciju kao poslovi koje radimo ovde na svom maternjem jeziku. Da, vi ste umeđu vremenu do ovih filmova radili u pozorištu? Jeste, i u pozorištu i na filmu, od kad sam otišla, radila sam. Tako da, ne znam, važno je, čini mi se da nikad nisam izgubila kontakt sa svojim poslom, čak i onda kad nisam stvarno snimala. Jer uvek kažem, kad odem u pozorište, a u Njujorku je predivno pozorište, jer sve što je fantastično van Amerike, dođe. Sve što vredi, dođe u Njujork nama tamo da se pokaže. Tako da, vi dok konzumirate umetnost, vi ste aktivni, vi reagujete na to kao iz glumačkog bića, vi stalno imate taj neki, taj čip, i trenirate stalno to u sebi. Tako da nekako, meni se nekad čini da ono sa glumcem kao sa plivačem, kao kad plivaš, kad ne plivaš, kad opet uđeš u vodu, opet plivaš i to je nekako tako. To se ne zaboravlja. Upravo sam htjela da vas pitam, da li ste i jeste li ikada zažalili profesionalno zbog odlaska u Sjedinjene Američke Države, što tamo niste mogli nastaviti briljantne karijere koje ste imali? Da. Ovde, dakle, jako ste bili popularni poslije Kuduza i svih tih nagrada. Sigurno smo oboje imali jako teške periode, zato što kad ste kreativni, onda vaše biće ima potrebu organsku da to ispolji, a ne možete to ispoljiti. I to su sigurno teške krize, ali nekako nikada nismo pomislili da sad zbog toga treba da se kompletno vratimo. Zato što dogodi se život i on krene nekim drugim putem i napravite neke druge veze i naše dete je tamo rođeno i imamo neki drugi biznis kojim se tamo bavimo i sve to je jako komplikovano onda menjati. Ja sam uvijek mislila da se svet smanjuje, da sad sve češće i brže možemo doći, imamo i neke direktne linije, imamo ta internet era, nam omogućava da smo u kontaktu jedni s drugima, malte ne svakodnevno. Tako da, nadam se da će to uticati na to da eto, mi možda imamo više šanse da radimo to. Vjerovatno ste pratili šta se radilo i snimalo u regionu, u zemljama bivše Jugoslavije u ovom nekom vremenu. Jeste li vidjeli neki film ili neku televizijsku seriju za koju ste baš onako rekli, joj što bih voljela da tu glumim? To mi se desilo kad sam snimala na terapiji, jer sam prvo na terapiji gledala u Njujorku i apsolutno to je bazirano na izraelskoj seriji, original je iz Izraela, a onda se serija, onda su Amerikanci kupili to i napravili prvu sezonu koja se nije još tek bila ni završila, ja mislim. I ja sam gledala i rekla sam, ja bih toliko volela ovo da radim. I stvarno se, ne znam da li je prošlo 10 dana. I ponekad sebe podsjetim kao, pa trebalo bih možda to glasno reći češće kad nešto tako vidim da mi se toliko sviđa. Ja bih stvarno ovo žela. Pa, kako da kažem, malo je uloga. Bilo je možda par filmova za koje sam pomislila, možda sam ja to. Kad vidite film, ja sam jako volela recimo Zvizdan Matenićevi. Kad sam videla taj film, naravno on nema veze sa mnom, on je potpuno sniman u Hrvatskoj sa hrvatskim glumcima, ali ta vrsta rada i ta vrsta uloge i tako nešto kad sam videla, rekla sam, jao, što je ovo divno. Desi se, naravno, kako da ne. Ja sam od onih ljudi kad vidim nešto dobro, to me inspiriše. To mi nekako, odmah i ja hoću. Ne upadnem, ponekad glumci upadnu u frustraciju, eto, on je sad to nešto fantastično uradio, a ja, evo, nisam, ja imam neki drugi mehanizam u sebi. Kad ste to spomenuli, raduje li vas uspjeh ljudi oko vas? Pa upravo to. Zato što me nekako inspiriše. Nekako, da, vrlo. Vrlo i onda mi je to kao, to mi je neki kao motor onda. I onda kad sam nekad možda letargična i mislim, ma da, ma ne mogu ja sa to. I onda kad vidim, to je kao kad gledate Đokovića kad igra na terenu. I kad je dobar, onda vi odmah poželite da uzmete reket pa da i vi nešto idete, pa idem ja, ne znam, sad ću ovo, sad ću ono. To je, za mene je to inspirativno.
Dosta stvari se promijenilo od perioda kad ste vi otišli do danas. Iz perspektive Amerike, kako vam izgledaju situacije u svim ovim našim državama? Od politike, filma, kulture, umjetnosti, života običnih ljudi. To je jako komplikovano pitanje i stvarno bi nam trebalo puno vremena o tome da pričam. Meni se čini da, nažalost, cela regija još uvijek živi posljedice nekih svojih pogrešnih izbora. Stvari su se malo promenile, ali mislim da će još jako puno godina proći. Ja bih voljela da se to desi dok smo mi živi za vreme našeg života, ali slabo se pomiču stvari, to vidite i sami. Najteže mi pada da nešto, razumijem i ekonomski, sve to je posljedica toga što se dešava i život i ovo, globalna ekonomija utiče na to, svi smo mi jako mali igrači u toj utakmici, ali me nekako na ljudskom nivou najviše zaboli ta netolerancija i neprihvatanje sa kojim se još uvijek sretnem ovdje ili onda u regiji gdje god da odem. Uvijek osjetim to negdje, osjetim te neke stvari koje su prosto neprihvatljive u ovom kratkom životu i u ovom vremenu. To me možda najviše... Što mislite, što bi bio neki lijek? Dugo to već traje. Da smo mi u istom tom stanju. Ja mislim da je edukacija, obrazovanje najvažnije, ako mene pitate. I kad bih ja imala moć, ja bih sutra sve što ja mogu uložila u tu decu i u njihovo obrazovanje. Jer od toga zavisi od toga šta oni misle. Jer škola nije samo informacija. Danas informaciju možete dobiti na internetu bez bilo čega što vas zanima. Jel? Odete na Google, nađete od istorije preko, ne znam, sve ono, sources, sve. Ali vas škola uči da mislite. Dobro obrazovanje vas uči da mislite. Da razlikujete faktografiju, tačne izvore, od onog što vam se priča, od onog što ja ovo volim, ovo ne volim, ja mislim ovako, ja mislim onako. Jer onda shvatite da to što mislite, da to što izgovarate, morate da poduprete nekim činjenicama. I to je beskrajno važno. A to ovdje još uvijek ne funkcioniše. Vi ovdje u okviru Sarajevo Film Festivala imate master klas. Dakle, sa svršenim studentima akademije, mladim glumcima iz regije, mislim iz ex-EU regije i šire iz regije. Dobro, osim nekih tehnika, pretpostavljam, glume, i svega toga što je potrebno da bi glumac bio dobar glumac. Šta vi svojim studentima kažete? Šta vi kažete tim mladim talentima? Šta je potrebno da bi neko bio dobar glumac? Znate šta, niko ne može da vas nauči da glumite, to im prvo kažem. Znači, ja sam ih odabrala i već mislim da sam ih odabrala zato što imaju nešto u sebi. Znači, ja sam im rekla, imate to nešto, you have a thing, imate to. I na vama je kako ćete, šta ćete od toga napraviti. Naravno, postoje razne glumačke tehnike u današnjem vremenu. I nije ni to suština. Suština je u stvari da glumac sam uzme od svega onog šta mu se nudi, da uzme sam. Ma puno toga mi govorimo, po 3 sata dnevno, svašta se tu priča. Ali generalno da shvate u stvari zašto su u ovom poslu, šta im je motiv i da shvate u stvari da bez rada, bez obzira na talent, bez obzira nema tog talenta koji će vas održati u ovom ukoliko ne radite. A radite tako što probate, pa pogrešite, pa probate, pa pogrešite, pa probate, jer niko nije postigao divne stvari u ovom poslu, a da nije pao i razbio se. Jer biti perfektan, perfekcija ne postoji, nego rad i rad. O tome puno pričamo. Hvataju li to u ovom savremenom društvu interneta, brzih informacija, površnosti, da je sve lako dostupno i brzo? To je pitanje za njih. Ja ne znam, meni se činilo da su moja grupa, da su bili jako posvećeni, da su bili jako koncentrisani, da su učestvovali u svemu. Ja sam htjela da im dam, da ih, kako da kažem, da probudim strast u njima za to isto.
da ih ohrabrim da idu u to. Jer to je isto jako važno, taj motiv. Zašto vas ovo pitam? Da li ste među njima prepoznali neke nove, mlade zvijezde, eventualno, nekih sljedećih godina? U odnosu na ono što sam vidjela, ja mogu da kažem da ima jako darovitih, da ima jako darovitih glumaca. Zato sam i rekla šta će biti od njih. Znate, kad ste jako mladi i kad vam se, na primjer, odmah dogode brzo velike stvari, a to ima primjera, naročito u Americi, koliko god hoćete, to vas i uništi, jer niste spremni da se nosite sa tim. Nemate dobru bazu, nemate dobar sistem, ne razmišljate. Zato često kažem, ne povodite se, moj profesor glume često nama znao da kaže posle časa, sad kad završite ove vežbe pred publikom što pokazujete, razni će da vam priđu i da kažu, jaoj, kako ti si bio dobar, jao, kako ti se sijaju oči, kako si divno izgledao. Zaboravite sve to. Zahvalite se i sve to zaboravite i nazad i radite. Vi ste bili prilično mladi kada ste imali ovu veliku ulogu Bademe u Kuduzu. To je bila moja prva uloga, da. Da. Prva filmska uloga. Ja sam pre toga radila dosta pozorište. Oni su vas u stvari dosta. I vidjeli u pozorište. Jeste, da. Jadimir Kenović i Abu Aksida. Jeste, ja sam zapravo, moja karijera je baš počela u pozorištu. Ja sam pozorište jako voljela. I to je isto važno za glumca. Razni misle kao nemoj pozorište će da te ne znam da ti... Ne, ja ne slažem se apsolutno. Pozorište samo služi glumca. Znate koliko nemate vremena na snimanju, na setu za probe. A pozorište je sve proba. Znači, to je ritual proba. Probam, ne radi, probam ovako, probam onako. I to je savršena alatka za glumca. Je li vam žao što ste prekinuli? Za pozorište... Tu, recimo, pozorišnu karijeru. Da. Mislim, za to, s obzirom da živim tamo, ja moram da kažem da su me ljudi zaista i dok sam bila tamo veoma često zvali da dođem da igram u pozorištu, ali nikad nismo mogli da pronađemo taj model. Radili smo jednom diplomca i to je bio kao po brodvejskom principu. Predstava se eksploatisala mjesec dana, svako večer. To je stvarno bilo fantastično. Ali, nažalost, taj model nije se preneo i nije zaživeo kod nas. Tako bih mogla, verovatno, da dođem da radim, ali u repertoarskom pozorištu jako često igraju se, kao što znate, dve, tri predstave mesečno sa one daljine. To je praktično neizvodljivo za mene. Kad sam vas pitala za ovu ulogu Bademe u Kuduzu, dakle, ostvarili ste veliki uspjeh. I bili ste jako poznati i popularni za ondašnju državu koja je puno veća od svih ovih poslije novonastalih. Kako ste se vi nosili sa tom slavom, s tim oreolom zvijezde, dobitnice nagrade, tako mladi, u kontekstu ovog što kažete svojim studentima? Pa znate šta, nekako ta moja strast za poslu me, držala... držala mi čistu glavu i se nikad se nisam zanela, nikad nisam... pomislila da sam bolja od drugih ili da sam nešto drugo od onog što jesam kao glumica. Tako da sam ja pre toga radila u pozorištu i posle toga nastavila da radim i u pozorištu i na filmu, druge filmove. I snimala serije. Nisam uopšte, kako da vam kažem, svaki put sam prilazila isto sa strepnjom, sa strahom tim ulogama. Sa uzbuđenjem, svaki put kao iz početka. Da li ću ja to, kako ću ja to sad i tako. Nikad nisam pomislila da sam ja sad nešto savladala, da je sad to to. I nikad se nisam zanosila i sad meni ne treba ništa, ja ću samo da pogledam moj ideal i sad... Ne. Kako znači... vam je sada sa svim ovim godinama iskustva? Je li drugačije pristupate tim ulogama? Ne, ostaje isti, ja mislim. Možda imam, znate šta, malo zrelost vam donese, možda imam malo više, kako da kažem, mira u sebi. I nekako, možda u kritičnim ili komplikovanim situacijama mnogo bolje sa tim se nosim nego što kad ste mladi, onda to odmah sve ide iz vas naprave. Sad mogu malo da... Smirite lopu. Da. Da amortiziram situacije kad ne funkcioniš.
Koliko ste vi kritični prema sebi? Evo da pomenemo, dobili ste nagrad za najbolji glumački par, ili sa Branislavom Lečićem u onoj... Za Šantića. Šantića, moj brat Aleksa, koja je bila fenomenalna. Sa prekrasnom muzikom i sa svim onim što ste uradili u toj seriji. Koliko ste kritični danas kada gledate te neke svoje prijašnje uloge? Razmišljate li ovo nije bilo dobro, moglo je bolje? Pa ne, nisam, moram da kažem da nisam. Ja sad ono što radim sam možda kritična. To je valjda se dešava u trenutku. Sad sam možda kad gledam sebe. Ja nikad nisam uživala u gledajući sebe. Ja sam imala uvijek problem da gledam sebe. Uvijek se malo odmaknem pa bi sve da pola zatvorim oči dok sebe gledam. Nisam neko koje sam uljubiva u tom smislu. Tako da mi uvijek teško padalo. Čak i verujte kad sam snimila i Kuduza i Šantića i original falsifikata i ne znam, sve te moje uloge. Ja sam sve to... imala sam kritički stav. Sad kad gledam, sad nemam. Zato što je to neka druga Snežana onda. I onda sad kad to gledam, sad to nekako gledam s lakoćom. I vidim neke stvari. Ne mislim da bi mnogo toga promenila u tim svojim ulogama. A sad kad ovo radim sveže i sad kad gledam, sad već mislim, sad bih, čini mi se. Isto kao što sam se onda ponašala prema sebi, tako se i sad ponašam. Onda za koju godinu pogledajte ovo što onda, ste radili. Onda kad prođe 10 godina, kad budem ovo gledala, verovatno ćemo opet pričati istu priču. Da. Meni je bilo jako prijatno i zadovoljstvo mi je što smo razgovarali. Hvala vam. Nažalost, naše vrijeme je isteklo. Ja vam želim još ovih crvenih tepika, još dolazaka i uspješnih filmskih, ali i pozorišnih uloga. Hvala vam puno. We ask the questions.